Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu podcasta Pod kapicom. Vrlo očekivano i nekako smo već o tome pričali i najavljivali da ćemo u ovoj epizodi najviše pričati o utiscima sa Final Fora Lige šampiona na Malti. Mnogo toga se desilo i na Malti i posle nje. Pričat ćemo malo i o tome koga ćemo gledati pod nekim novim kapicama u sledećoj sezoni i naravno dotaći ćemo se i onoga što nam predstoji ovog leta, što je možda najbitnije kada je vaterpolo i generalno sport u pitanju, to su olimpijske igre. Mislim da nema boljeg sagovornika za sve ono što smo gledali prethodne sedmice na Malti od našeg, reći ću sada prvo stručnog konsultanta na sport klubu, a onda i vaterpoliste Miloša Vukićevića. Jogi, dobrodošao ponovo u ovaj studio. Dobar dan, hvala puno na pozivu. Da, rekla sam prvo ovu titulu jer si mi rekao da ti se dopada kako to sad zvuči, kako stoji pored tvog imena. Da, jako mi imponuje. Do sad sam bio samo vaterpolista, a sad sam i stručni konsultant, tako da eto. Eto, da vidimo kako to ide. U stvari, kako je tebi bilo iz ovog ugla da pratiš polufinala si radio, ali i čitave sezone si bio u komentatorskoj kabini sa Pavlom. Pa nekako očekivano. 4 najbolje ekipe su se našle u Final Fouru i eto, nijanse su na kraju odlučile. Pričat ćemo i detaljnije, ali mislila sam na ovaj posao komentatorski. Interesantno mi je bilo, da. Nisam mogu da sebe da zamislim u toj nekoj funkciji. Nisi razmišljao o tome? Nisam razmišljao o tome, da. Kada je bilo evropsko prvenstvo, Paja me pozvao na utakmicu četvrtfinala Srbija-Francuska, pošto sam ja igrao u Francuskoj. Nisi dobro otvorio rezultatski, moram ti reći. Da, nisam dobro otvorio. Ali, eto, tako, spontano skroz, na kraju smo nastavili nastavio sam to evropsko prvenstvo sa Pajom i eto, ove godine sam zajedno sa njim prenosio Ligu šampiona i eto, interesantno, eto, samo to. Jel ti je čudno sad kad iz ovog ugla gledaš, ne znam, da li je faul, nije faul, kad ste sve te situacije koje bolje poznaješ nego svi mi? Pa i nije, iskreno, eto, i svako ima svoj sud, tako i ja, i eto, ja sam se trudio da gledaocima donesem neku svoju viziju tih detalja. Da. Da krenemo polako priču o toj Malti i svemu što smo tamo gledali. Ja više ovako mogu iz nekog organizacionog ugla ili iz perspektive medija da kažem šta sam tamo sve prošla i doživela i na koji način se sve odvilo. Ti ćeš više iz ovog ugla koji smo upravo sad rekli, imaćeš pune ruke posla kada je reč o tome, s obzirom da smo videli svašta nešto i način na koji su te odluke donošene. Imaćemo priliku da pričamo o svemu. Ja mogu da kažem samo Malta je, ovo je njihova prva godina organizacije od 3, odnosno još 2 će imati. Dakle, ugovor je na 3 godine, kao što je i Beograd bio domaćin 3 godine uzastopno. I ono što je moj neki prvi utisak bio kada sam stigla na bazen u Gziri je taj da su jako neiskusni u organizaciji takvih događaja, što je možda i bilo nešto što možemo da očekujemo od njih, ali da ima mnogo potencijala da to bude sve mnogo bolje i verujem da će oni na tome da rade ovih godinu dana i da će sledeći i onaj tamo završni turnir biti mnogo bolji. Sad, prvo polufinale. Već je najavila. Htio bih da pitam zbog čega neiskusni. Imao sam priliku da igram na Malti 2 sezone, 2 njihove sezone tokom leta i stvarno video sam da su to ljudi koji stvarno žive za vaterpolo, da je to stvarno zemlja ili nacija koja živi za vaterpolo i jako je velika posjećenost na utakmicama domaće lige, tako da iskreno bio sam iznenađen kada sam video da recimo na polufinalu je bilo slobodnih mesta, nisam to očekivao. Da. Bilo je, ali malo čini mi se slobodnih mesta. Bilo je. Da. Barem nama, Miša smo videli na televiziji bilo je. Ovaj naš deo, da kažem medijski, je tu je bilo pomalo možda neiskustva, iako je recimo dobar potez to da i od strane Lena i lokalnog organizatora da recimo glavni zaduženi za medije bude novinar sa Malte, komentator inače njihove televizije koji radi vaterpolo godinama i to je super staviti takvog nekog čoveka koji zna sve naše potrebe i zna šta nam treba. Međutim, recimo, te neke stvari o kojima mnogo malo ljudi razmišlja, ali evo imaće priliku možda i direktno da vide kako to utiče na nas, je da je mix zona bila na takvoj poziciji gde je mnogo buke između 2 zvučnika, što apsolutno nije praktično za rad.
da je bilo problema po dolasku svih nas da pokupimo akreditacije naše gde treba to da uradimo i tako neke možda onako organizacione stvari o kojima malo ljudi razmišljaju, koje vrlo utiču na ono što radite i pre i posle utakmice, ali na kraju kada je sve bilo onako skockano i spremno za utakmicu, bilo je zaista sve u redu. Tako da, mislim da se radi o nekom neiskustvu, jednostavno Malta kao Malta. Sigurno. I u vaterpolu i u ostalim sportovima nije imali iskustvo da se nađe u takvoj ulozi organizatora tako važnog turnira. Ono što sam uspela tamo da čujem od lokalnih novinara, njih sam upoznala još u Splitu na Evropskom prvenstvu i sada smo onako obnovili, da kažem, kontakt i pričali o svemu, je da Malta ovim praktično želi da pokaže da možda ima kapacitet da organizuje jednog dana evropsko prvenstvo, da im je jako stalo do toga i da zaista i ljudi su jako topli i onako predusretljivi, žele da pomognu svemu, to mnogo olakšava. Da, mislim da im treba i dati, da im treba dati priliku, jer to su ljudi koji stvarno, mislim da je vaterpolo prvi sport na Malti i svi prate i svi gledaju i jednostavno, s obzirom na takve predispozicije, mislim da i treba dati. Mislim da bi se pokazali dobro. Vidi se da su posvećeni. Zaista ja se stvarno nadam, sigurna sam da će to naredne 2 godine da onako izgleda ozbiljnije u ovom nekom internom smislu, ali što se mene tiče nije greška. Bilo je mnogo skepticizma nikako oko toga. Nikako nije greška, sigurno nikako. Da. I generalno skepticizam vlada kada je reč o sportu na Malti. Uopšte nije tako. Imaju te neke slatke onako sportske komplekse koji su vrlo lepo opremljeni. Mislim da imaju i u tom nekom infrastrukturnom smislu kapacitete. Imaju i tek će graditi. Ne znam koliko ljudi zna da je oni su do prošle godine imali samo jedan bazen na Malti otvoreni i sve ekipe su igrale i trenirale tamo. Da. I ja koji sam igrao za jednu ekipu, ti imaš termin od sat vremena i četvrtinu bazena i snađi se. Eto, tako da širi se. Od tada su dobili još jedan bazen i planiraju da se šire još više, tako da eto. Biće to dobro. Biće dobro, da. Da, da se pozabavimo tim prvim polufinalom. Već su najavili da će biti uzbudljivo, da ćemo gledati svašta, da ćemo gledati svašta i u smislu vaterpola i u smislu odluka sudijskih. Jasno. Vaterpol je jednostavno takav sport gde ne možemo da zaobiđemo suđenje. Ako ga zaobiđemo, znači da su odradili vrhunski posao ili da je utakmica jednostavno bila takva da ne zahteva uopšte komentarisanje suđenja. Hajde prvo da čujemo o ovom vaterpolo delu, kako je tebi to izgledalo. Oba polufinala su završena petercima i stvarno smo uživali, bar mi koji smo bili tamo, ne znam kako je na TV-u izgledalo. Da, isto tako, kao što sam rekao, 4 ujednačene ekipe su došle na Maltu i eto, peterci su presudili. Ne znam ko je te konkretno sada... Pa ajmo da krenemo Olimpijakos i Proreko. Olimpijakos i Proreko, da. Proreko je otvorio tu utakmicu jako dobro. Poveli su 3-0, odigrali su od početka zonsku odbranu takozvana M zona i jednostavno Olimpijakos nije imao odgovor za to. U nastavku Olimpijakos se vratio, Proreko je promenio odbranu na zonsku i jednostavno Olimpijakos je imao odgovor na to. Olimpijakos je ekipa koja najviše golova postiže sa igračem više, to se pokazalo ove sezone i eto, imali su isključenja i imali su i realizaciju i uspeli su da vrate tu utakmicu u egal. Da. Peterci, uglavnom, mislim sad ovo ružno zvuči što ću reći, ali oni koji dobiju na peterce kažu da peterci nisu slučajnost, ovi koji izgube kažu pa dobro, to je 50-50, malo je sreće i tako. Šta je po tvojom mišljenju, šta su peterci? Po mom mišljenju ništa nije slučajnost. Jednostavno ekipe koje vežbaju peterci sigurno će imati više šansi od ekipa koje to ne vežbaju. Ja nisam jedan od tih koji podržava to da posle nerešenog rezultata budu peterci. Ja sam više za to da bude, ne znam, 2 puta po 3 minuta produžetaka, pa ko nek bolji pobedi. Peterci nisu... daju više, favorizuju slabije. Jednostavno, peterci favorizuju slabije i daju šanse slabijim ekipama da pobedu utakmicu ukoliko dođe do nerešenog rezultata. I ona odluka trenera Sandra Sukna da na golu promeni stvari kod tih peteraca?
opravdano, jer jednostavno mislim da je Negri dosta onako željan dokazivanje. On je golman koji je željan dokazivanje i eto iskoristio svoju šansu i odveo Proreku u finale. Da. Čućemo sad i izjave obojce trenera posle tog prvog polufinala, s tim da imamo malu napomenu, upravo ovo što smo pomenuli na početku, da će to biti malo problematičan, tako da pripazite se, mi ćemo staviti slušalice, vrlo oprezno. Aha. Isto teško je bilo i očekivano teško, ali na kraju na peterce. Ajde prvo neki prvi komentar, pa onda... Da, teško je bilo, znali smo da će biti teško. Nadali smo se, mislim da su momci stvarno dali sve od sebe danas. Unatoč malo lošijem početku, vratili su se nekom snagom, želje, volje i do kraja odigrali baš onako kako smo igrali cijele godine. Sad peterci je, ne znam, sreća, lutrija, ne znam šta, za mene nije ni sreća, ni lutrija, za mene to je nekakva vještina i trening. Danas oni bili bolji u tome i ništa, čestitke Reku, čestitke Sandru i ovu utakmicu još jedno odigrati i pokušati se spremiti do godine da budemo opet tu. Ali malo nervozniji početak utakmice, šta je to bilo? Mislim da smo ušli sa velikom željom bez glave, čiste glave, tako da to nas je koštalo dok smo uvatili nekakav ritam, pohvatali i shvatili da je do nas, ne do njih. Uspostavili smo nekakvu kontrolu, na kraju čak i, ako se dobro sjećam, čak i poveli. Dobro, ništa, ko što sam rekao, čestitke momcima, nažalost izgubili smo jednu šansu, idemo se skoncentrirati, imaju ono drugo ljeto iza sebe, pa do godine, ko što sam rekao, opet pokušao. Rekao je stvarno jedna odlična momčad sa Sandrom na čelu, tako da sigurno da nije sramota izgubiti od Reka, ali moram priznati da smo stvarno željeli i mislili da možemo pobijediti Reka. Ništa, prvi komentar, teška je bila utakmica, očekivano, kako si je ti? Pa jesu. Očekivana teška utakmica, igrali smo protiv organiziranog protivnika koji malo griješi, tako da ovako odlučujućim utakmicama sa velikom tenzijom jako teško je odvojiti se. Ali bi rekao, usudio bi se reći da smo igrali bolje i zasluženo napred prošli, iako je teško to govori na penale, ali mislim da smo kroz cijelu utakmicu imali neku kontrolu, nekih 2 minuta smo malo pali gdje su oni zabili 2 gola, ali mislim zasluženo da smo u finalu. Sada za promjenu dan odmora, pa onda finale, kako se pripremate? Pa nema tu više ništa, pripremat se ili nagađanja ko će biti, to je finale, svak će imati svoju priliku koji iskoristi ili neko ludilo individualca može odlučiti finale. Hvala mnogo, srećno. Da, ovo nam je rekao Sandro da ludilo individualca može da odluči finale. Nismo ni znali šta nas čeka na kraju u tom finalu, ali ispostavit će se da jeste ludilo jednog individualca. Jeste. Čuli smo da, evo, ja sam sad i u pitanju spomenula, prvi put se igra Final Four, odnosno ovaj format, i stvarno meni je neki utisak bio u razgovoru sa ovim ljudima da svima prija i taj jedan dan odmora i čitav format i da zaista jesu 4 najbolje ekipe završile na tom turniru. Kako tebi izgleda, ajde malo iz igračkog ugla, je li toliko važno i bitno da se i organizam i glava odmore od ovakvih utakmica? Mislim da je jako bitno. Dešava se do sada da i evropska prvenstva i svetska prvenstva i Lige šampiona i Jadranske lige i to igraju dan za danom. Vaterpolo je jako fizički naporan sport i oporavak je jako bitan. I mislim da u ovom formatu najbolje moguće da može da svaka ekipa može da da maksimum. Eto, jednostavno to i svi želimo da vidimo. Da. Ne želimo nikakav umor, jednostavno. Da. Ajde da gledamo malo i ovaj tvoj scenarij potencijalni, kada se ne bi odmah prelazilo na peterce, da su se igrali neki produžeci ili produžetak. Da. Šta, bi mogao da staviš na papir Olimpijakos i Proreko i da kažeš ko je tu blagi favorit? Iskreno, mislim da je Proreko favorit. Da. I oni su i prošli dalje. I u drugom polufinalu dao bi prednost Ferencvarošu, s obzirom da Nikola Jakšić nije igrao na toj utakmici. I jednostavno, eto, mislim da su dve najkvalitetnije ekipe
ove sezone išli u finale. Je li te iznenadio Olimpijakos na kraju u tom drugom delu utakmice kada se vratio ili si očekivao da to... Više mi je iznenadilo odbrana Proreka. Imali su jako dobar rezultat 3-0 i onda su promenili odbranu. Meni to nije jasno. Takođe bi istako Leku Ivovića koji nije igrao u toj finalnoj utakmici. Mislim da je on proteklih godina X faktor bio Proreka i to je igrač koji koliko u odbrani, toliko i u napadu doprinosi ekipi i jednostavno mislim da je zadnjih godina najbolji igrač na svetu. Iskreno. I eto, njegov izostanak u finalu koštao je Proreko titule. Da. Momak koji je obeležio stvarno posljednju deceniju možda kluba i njegova karijera je obeležena Prorekom. Apsolutno. Njegove fizičke, psihičke, njegovi psihički i fizički kvaliteti su po meni dosta iznad svih. Da, nadam se da ćemo uspeti da dođemo do njega, makar tokom ovog leta, da se ispričamo i sa njim i da vidimo kako su planovi. Ne znam da li imaš informaciju da li je Leka završio karijeru ili... Tu informaciju ni on nema, rekla bih ovako između redova ako čitamo, ali verujem da će se malo glave ohladiti pa ćemo uspeti da saznamo. Da. Kažu neke spekulacije da ima ugovor još godinu dana sa Prorekom. Sad, da li je prvo to tačno i da li je taj ugovor toliko bespogovorno potpisan? Ja sam čuo da ima jako nezgodnu povredu i ukoliko uspe da se izbori sa time, ne sumnjam da će odigrati još. Pa mislim da je najviše fair da pitamo njega, tako da ćemo se pozabaviti time. Da. Svakako, polufinale drugo koje je možda nas ovdje u regionu, ajde da kažem, više zanimalo, a to je Ferencvaroš Novi Beograd. Novi Beograd već 3. godinu za redom u 4 najbolje ekipe i pronalazi svoj put da onako se tamo i nađe i potpuno zasluženo. I ta utakmica završena na peterce uz razne neka dešavanja tokom meča. Ono što je nama svakako najzvučnije i onako odzvanja i dalje jeste taj dosuđeni brutality Filipu Filipoviću koji je na ovom turniru i završio sa klupskom karijerom. Pa i pre toga to Alvaro Granados koji možda nije baš glavom bio prisutan, ako ćemo tako. Pa ajde da čujem prvo tvoj komentar, pa ćemo onda... Najviše pitanja na društvenim mrežama je stiglo naravno po pitanju tog... Pitaš me konkretno za brutality. Ajde, ajmo prvo to, može da, pravo umeće. Da sam ja sudija, a nisam sudija, ne bi dao brutality nikad za to. To je, dešava se u svakoj utakmici više puta tako neka situacija. Sudije su pogledale i dosudile su brutality. Ja stvarno ne znam definiciju brutalitija. Meni to nije jasno. Do skoro je bilo brutality udarac pesnicom preko vode. Sada odgurivanje nogom ili šutiranje, kako god nazvati, je isto kao. Je samo kontrafaul bilo. Tako da, što se mene tiče, to nije bio brutality, to je bilo u najgorem slučaju isključenje s pravom zamene i to je to. Da, i onako, čini mi se da su tim situacijama stvarno nerazmišljani o momentu u kom se Filip nalazi u tom trenutku i da li taj turnir zasluži. Gleda se baš onako oštro, da kažem, čisto po pravilima. Da ne grešim dušu, ja mislim da Filip do sada u svojoj karijeri nije imao brutality, ne koliko ja znam, tako da neslavan način da se završi jedna veoma uspešna i slavna karijera. Karijera klupska, da. Zinedine Zidane situacija. Pa eto, recimo, da. To je ono što su svi okarakterisali odmah i čega su se setili. Kada je reč o Novom Beogradu u toj utakmici, eto spomenuli smo Alvara Granadosa, koga smo očekivali možda u drugom izdanju. Alvaro Granados nije se video, dobio 3 lične greške veoma rano, imao je 2 ili 3 šuta neuspešna i jednostavno, da, nije bio u toj utakmici. Nije se bio sa. Da ti liči da je to mentalno odsustvo pre svega ili neki umor? Pa ne znam, jednostavno treba gledati i protivničku ekipu. Mislim da je njihov cilj upravo to bio da zaustavi Alvaro Granadosa koji je najbolji strelac Lige šampiona do tada bio. Tako da, eto. Da. Kada je reč o ovim situacijama spornim, da kažem, mi na bazenu baš malo toga možemo da vidimo. Također nismo imali taj veliki video BIM, nije bio povezan
da možemo da vidimo ponovljeni snimak ili tu sliku koju gleda sudija, a čula sam od organizatora i od ljudi iz Lena da je trebalo da bude tako, da mi imamo priliku na bazenu da vidimo ponovo situaciju. Da. Ne znam šta ste vi na televiziji gledali tačno, čini mi se sudiju koji gleda situaciju. Da, posle par minuta mi smo videli situaciju, međutim nije to način na koji bi trebalo da se prikaže ta situacija. Mislim da generalno udarci bi trebali da doprinesu kako bi rekao, mislim da bi te situacije uticale na povećanje ljudi koji gledaju vaterpolo, da upravo te. Ali to u ovom slučaju nije prikazano i mislim da je to interesantno ljudima, ali jednostavno sudijska organizacija nije dozvolila da se... Ima mnogo prostora za napredak stvarno tu i moramo o tome da pričamo i da budemo dosadni i da to ponavljamo. Treba biti dosadno. Treba stvarno, jer kao mi želimo da ovaj sport napreduje na svim nivoima, onda dođemo do toga da baš kad se uđe u bazen i kad krene utakmica nešto nas zakoči zbog toga što nismo dobro videli. Ja iskreno mislim da su te situacije zanimljive za gledanje. Da. Ali ti trebaš dati i jednom i drugom treneru priliku da zatraže taj challenge. Takve situacije se dešavaju u svakoj utakmici, u svakom sportu, više puta. Da. Ali nažalost ne uspevamo da tehnički vidimo te situacije i jednostavno mislim da po meni bi trebao svaki trener da ima po jedan challenge za određene situacije i ukoliko je odluka u treneru korist, odnosno u korist njegove ekipe, da zadržava pravo na još jedan challenge. Eto, to je moje mišljenje i bilo bi ljudima, ja mislim, dosta zanimljivo. Da, pa i naročito tom televizijskom auditorijumu, gde kao pokušavamo da približimo sport. Imamo tu jednog momka u studiju koji prati snimanje i koji ne gleda često vaterpolo upravo zato što se nervira zbog sudijskih odluka i zbog toga što ništa živo ne vidi. Nekad ni meni koji sam igram već skoro 20 godina profesionalno, nekad ni meni nije jasno. Tako da je to. Kako bi bilo ljudima koji nisu u tom sportu. U svakom slučaju ta utakmica Ferencvaroš Novi Beograd stvarno za gledanje, pravo uživanje, da isključimo te momente, ajde da kažem odluke i presuđivanje i gledanje tih snimaka i posle utakmice su se dugo gledali snimci. Mislim, naročito što treneri u toj situaciji u tom trenutku nisu u prilici da tačno znaju šta se dogodilo, pa onda i poništavanje tog gola, malo je to uzdrmalo ekipu Novog Beograda, mislim ne malo, mnogo, oni su i dalje nakon toga ostajali u igri. Ali eto ti peterci. Interesantno je bilo da su oni postigli pogodak, da je tek posle 2 napada je vraćeno. Zbog čega to? I moramo da razlučimo i to ko na kom takmičenju, kako se odlučuje, ko daje signal sudiji da dođe da pogleda. Koliko sam ja čuo da je tu bio 4. sudija koji je gledao taj VAR, ali... Eto, zbog čega, evo sad još jednom i sa Pajom sam pričao i na sport klubu dok smo gledali i evropsko i dok smo komentarisali svetsko prvenstvo i sada Ligu šampiona, zbog čega su različiti kriterijumi za različite takmičenje? Da, evropsko, klubsko, Final Four Lige šampiona, da. Na evropskom si gledao kameru, na svetskom si gledao i ispod vode kameru. Da. I sada u Ligi šampiona u toku regularnog dela nisi gledao kameru, a u Final Fouru si gledao. Mislim, to su različite pravila i jednostavno mislim da to uništava ovaj sport. Da, nadam se, prate nas inače ljudi iz Lena, naš podcast i emisije sve i nadam se da će nam u nekom narednom periodu neko od njih i doći i da ćemo moći da dobijemo odgovore na neka ta pitanja. A evo pozivamo ih i ovako da nam se priključe da diskutujemo o svemu i da nam te sumnje koje imamo ili nedoumice otklone. Ono što je posebno bilo specifično i naročito iz medijskog ugla, jer kao mi novinari volimo to da tako predstavimo, jeste i što je Dušan Mandić igrao protiv svog bivšeg kluba. Mandić je prošli Final 8, gledao se tribina, nije nastupao, bilo je tu i nekih suspenzija ili kako su oni već rekli, udaljen je bio iz ekipe. Pa onda u tom trenutku praktično nije imao ni klub, odnosno nije odigrao završni turnir i sada je bio jako motivisan.
Nekako čini mi se da Dušana i pamtimo po tim velikim utakmicama, velikim golovima, odličnim nastupima kad god je najvažnije i u reprezentativnim vodama i u klupskim. Da. I bilo je stvarno očigledno da ima motivaciju te večeri. Veoma dodatnu motivaciju. Ja znam Mandu od njegove 17. godine i imam jako visoko mišljenje o tom momku. To je jedan, pre svega, jako kvalitetan momak. A posle toga i jako kvalitetan igrač. Po meni trenutno najbolji igrač na svetu. I zbog neke nepravde, ja ću uvek stati na Mandinu stranu jer jednostavno znam tog momka i jednostavno ne mogu da budem sa druge strane. I mnogo mi je drago zbog toga što se njemu desilo na ovom Final Fouru i zbog toga što je bio najbolji strelac Final Foura i zbog toga što je imao onaj čuveni blok u posljednjem napadu koji je, koliko sam ja vidio na društvenim mrežama, pogledalo više od 2 miliona ljudi. Ono je za špice stvarno, on treba iseći i staviti u svaku špicu ikada na TV. Mnogo mi je drago zbog Mande i eto, jako sam srećan što je upravo on bio taj igrač koji je odlučio taj Final Four. Da, on je uzeo čitav turnir u svoje ruke, apsolutno. Apsolutno i mnogo mi je drago. Jednostavno, ja njega znam, oduvek je bio momak na zemlji i oduvek je, ništa se nije, slava ga nije promenila. Da. Od svojih juniorskih dana, od svojih prvih dana kada je ušao u prvi tim do sada, jednostavno ostaje isti i ja ga maksimalno podržavam zbog toga i eto. Da. Nastavit ćemo priču i o tome. Ajde da čujemo šta su nam rekli i Dušan Mandić i Dule Pjetlović nakon polufinala. Ajde. Ništa, neki prvi komentar, može prvi komentar, ajde u utakmici pa ćemo detaljima. Da, pazi, ne mogu da ne čestitam momcima na borbi, ovo ipak je ekstremna situacija bila i ja mislim bez prava Fić je dobio, bez logike neki je dobio taj brutalij, da smo imali neku utakmicu čvrsto držali, iako su oni vodili kasnije mi izjednačili, ali mislim da smo imali dosta dobru poziciju u samoj utakmici. I svaka čast momci na borbi. Na penali izgubiti nije sramota, to je čista sreća. Tako da žao mi je naravno što nismo treći godin zaredom nismo uzeli, ali nadam se da će ovaj klub uzeti neki naredni godinama. Novi format, pa da pauze, pa da utakmice treći. Ovo je mnogo bolje, samo ja nikad ne bih igrao u utakmicu s trećem mjestu, potpuno bespotrebno. Mislim, ne vidim uopšte razlog osim da smo uzeli pare od organizacije. Sigurno da nama nema nikog smisla, ali neka satisfakcija, mada mislim i nama njima se radi ili kući nego što se igra ova utakmica. Ali mnogo je bolje Final Four nego Final Eight, sigurno da je lepše se igrati, manja ekipa, koncentrisanije na 4 ekipe, ovo je mnogo lepo izgleda, ove bazine sa svakim časkom su radili, posjećeno je baš, ovo mi se mnogo više sviđa nego onaj... Za sport klub. Čestitki prvo na pobjedi, bilo je teško, očekivano verovatno, ali prvi komentar u utakmici pa ćemo malo detaljima. Hvala na čestitkama. Pa ovo mogu da kažem, ovo mi je bila najteža utakmica možda i u životu i priprema za ovu utakmicu je počela 10. jula prošle godine, kada sam došao i počeo da se spremam za sezonu. I nisam ja večeras branio samo boje Ferencvaroša. Ja sam večeras branio svako slovo svog imena i prezimena. Zarad toga što se desilo i za svoju porodicu sam se borio, za svoju djecu i za svoj tim. I mnogo sam srećan. Mnogo sam srećan što idemo dalje i što se ovo završilo ovako kako se završilo. Imamo jedan dan odmora. Presrećan sam, čestitam ekipi svojoj na nevjerovatnoj borbi i čestitam svima u klubu koji su stvarno od tog prvog dana stvarno se trudili da se ja tamo osjećam kao njihov od prvog dana i prihvaćeno u svakom smislu. Tako da, to je to, još jedna utakmica, dan i po odmora i da pokušamo još tu jednu utakmicu. Htjela sam da ti postavim pod pitanje, ali izgleda da nema baš toliko potrebe. Bilo ti je važno ovo i to smo svi vidjeli. Međutim, možemo malo ovim vaterpolo stvarima, šta misliš da je onako bilo presudno? Mislim da je u startu smo krenuli podjednako jedni i drugi, onako bilo je neujednačeno, onda smo pali u jednom trenutku, oni su poveli s 2 razlike.
Onda smo se mi malo uključili i poveli i držali smo vođstvo maltene do samog kraja utakmice. Ne znam uopšte da li nam je došlo u našu korist ono što se desilo, isključenje Filipa Filipovića, jer smo mi u tom trenutku počeli jako loše da igramo i oni su se nekako digli i probudili, to ih je nekako dali im je neke volje, još adrenalina, izdržali smo taj nalet posle peterci. I nema sreće u sportu, mislim da sportska sreća se zaslužuje i večeras je bila na našoj strani i eto, da ne ponavljam više, stvarno sam srećan i to je to. Rekao si za sve ono što se desilo, pa ćemo li mi ikada znati šta se desilo? Pa vidjet ćemo, ja sam sad, u stvari mislim da i nećete, jer eto, ja sam sad s ovim završio kompletnu priču vezano za Novi Beograd, zatvoreno ovo poglavlje mog života i jednostavno ne razmišljam uopšte više o njima i mnogo sam srećan što nisam tamo, ne znam kako budem drugačije rekao. Još samo kratko u finalu, prvo rekao. Sjajan tim, nevjerovatan tim koji već godinama unazad igra finala, jednostavno samo se mijenja, dobro, igra Novi Beograd u prethodne 2 godine finala, ove godine ćemo mi. To je jedna kompletna ekipa koja dominira, koji dominiraju centre, imaju 2 izuzetno jaka centra, a opet s druge strane s polja su im šuteri, ne zna se koga uopšte može da se pusti malo više. Tako da golman izuzetan i svjesni smo, naravno naš je car. Šoma je car. Tako da bit će nevjerovatna utakmica, evo pokušat ćemo da se odmorimo sad ovaj dan pauze i da eto, vidimo šta ćemo, kako ćemo, mislim, poznajem ih ja dobro isto kao što sam poznao i igrače iz Novog Beograda, tako da pripremit ćemo se, ja vjerujem najbolje što možemo. Da, čuli smo vrlo emotivan i u bazenu i van bazena, Manda. Da. Ili imaš neki komentar? Pa nema, uvek svaki njegov intervju je jako emotivan i eto, ja sam rekao, ja Mandu podržavam u svakoj njegove reči, tako da... Da. Meni je interesantno bila i izjava Duška Pjetlovića o utakmici za 3. mesto, da on to ne bi igrao. Verujem svaki igrač. Apsolutno razumljivo, utakmica bez ikakvog značaja. I eto, umjesto da dozvoliti ekipama da uživaju u nastavku ili u finalu, oni moraju da igraju utakmicu, jer složio bi se sa Duletom da je ta utakmica za 3. mesto apsolutno nebitna. Apsolutno nebitna. Da, dobro, one utakmice za plasman na velikim takmičenjima, kad pričamo o reprezentacijama, one donose ipak neke, to jeste, ali... Sad i olimpijski ciklus kad je, ili plasman na svetskoj. Kao osvojili smo 3. mesto u Ligi šampiona, to... Ja kažem sad, kroz istoriju, kad pogledamo, zavisi koje takmičenje ko prati, ali u bilo kom sportu, da li se sećamo ko je bio 3. na Final Fouru Evrolige 2016. Niko nikad. Ali dobro, mislim, igraće se opet, verovatno zbog onih gledalaca na televiziji, publike, sponzora, potpisanih ugovora unapred i to će jednostavno tako biti. Ali dobro, nije loše gledati nekad ni te utakmice kada ste na bazenu, nekako vas bar privuče to. Makar ja sam imala priliku da vidim i mnogo dece, odnosno tih školica vaterpola iz raznih klubova sa Malte koje su stvarno bile na svakoj utakmici i vidim da su baš uživali, da su jurili igrače nakon toga da pričaju s njima, da se slikaju, da potpišu lopte, kapice, tako da baš onako, eto, možda i njima nešto znači ta rasterećenost. Ako ništa, zbog njih je dobro. Da, dobro, prošli smo, ja mislim, sve što je bilo važno ova prva 2 polufinala. Bio je taj dan odmora, tu su malo, moram da kažem, iz Lena su se postarali da igrači i timovi uopšte imaju neke te medijske aktivnosti. Mislim da i po dolasku na Maltu i u tom danu između, sad koliko oni to vole baš u danu kada treba da odmaraju, koliko ne vole, to je pitanje, ali negde je to valjda deo njihovog posla. Makar mi kao tako mislimo koji se bavimo ovim, oni verovatno ne, ali tako je kako je i posljednji dan, to je u petak. Termini su bili sreda-petak, odnosno, da, sreda-petak. To je okej, jel? Da. Misliš da uglavnom ovi budu u petak nedelja, ali... Ukoliko ima 2 utakmice u 3 dana, to je okej. Da. Ne, nego mislim, nije ono vikend kao obuhvaćen, uglavnom se ti neki završni turniri u drugim sportovima stavljaju vikendom, ali mislim da za vaterpolo... Uglavnom su se sve lige završile do tog momenta, tako da nije bitno koja 3 dana su uzeli. Meni je ovo čak bilo i super, jer ako ima nekih drugih
drugih, ajde uslovno rečeno da kažem, popularnijih sportova vikendom. Možda se neko ne bi opredelio da gleda vaterpolo pored nekog tamo fudbala recimo, pa onda možda ima tu negde smisla zbog publike. Tako da mi je to bilo skroz okej. U svakom slučaju, utakmice za 3. mesto moramo da je prođemo, koliko god je ne volimo. Da. Reci. Iskreno nisam imao priliku da pogledam. Da pogledaš, dobro. Da. Evo, ti mi možeš reći da, više pa o toga. Meni je, ono što je meni delovalo ovako sa strane, ne mogu sad puno tim vaterpolo stvarima, niti želim da se mešam, da je Novi Beograd stvarno nekako bez motivacije ušli, da više ništa nije bilo važno jednostavno za njih, jer su svi želeli da učestvuju u borbi za trofej. Tako da to je možda negde i logično da opadnu te emocije i ta vrsta motivacije. Olimpijako s druge strane pristupio utakmici kao i svaki drugi. Meni ta ekipa baš ostavila onako jedan ozbiljan utisak. Jeste, da. Jedna ozbiljnosti pristupa, da. Novi Beograd je igrao bez svog kapitena i to mnogo znači ekipi. Jeste, bili su uzdrmani, čini mi se, tim nekim stvarima stvarno koje su se desile i tim isključenjima i tim što... Mislim da ih je dovoljno uzdrmalo po dolasku na turnir i to što su igrali bez Nikole Jakšića, pa da to bez da pričamo o polufinalu. Ja isto od Nikole Jakšića imam jako visoko mišljenje i to je igrač koji ekipi može mnogo da doprinese koliko u obrani, toliko i u napadu. I eto, jednostavno veliki hendikep za Novi Beograd je bio što igraju prvu utakmicu bez njega i eto, pokazalo se kao Da, sigurno da te neke stvari stvarno ostavljaju onako veliki pečat na ekipu i da ne mogu baš da pristupe svemu kako su možda planirali. Ali eto, stvarno, ako treba da pričamo o toj utakmici za 3. mesto i nečemu po čemu treba da pamtimo, možda tu utakmicu meni je stvarno Olimpijakos tu ostavio jedan onako ozbiljan utisak i ozbiljnog pristupa i onome što se dešava u bazenu tokom utakmice i trener Hrvoje Koljanin koji radi odličan posao sa njima, koji je bio deo kluba kao pomoćnik kada su osvojili prošli put titulu prvaka Evrope i koji ima neku očigledno konekciju sa klubom. Marko Bijač koji je završio sa Olimpijakosom, klubom koji je ostavio veliki trag u njegovoj karijeri i gledat ćemo ga u Splitskom Jadranu. I cijela ta njihova priča mi je stvarno delovala ozbiljno i kažem i van bazena. Pristup tim medijskim obavezama nakon toga, momci iz Olimpijakosa čini mi se jedina ekipa koja je cijela prošla kroz mix zonu, gde smo mogli bilo koga da uhvatimo za ruku i zaustavimo. Ostali smo malo morali da pričekamo i da pojurimo, ali stvarno mislim da onako sistem jedan koji baš funkcioniše odlično i naravno navijači koji ih uvek prate i onako bili su zaduženi za to sve. I Ferencvaroš. I Ferencvaroš, da. Pa... Olimpijakos je ispod Proreka, koja je realno najbolja ekipa u Ligi šampiona i jednostavno nemaju za čim da žale. Ispeli su na penale, nisu imali sreću u toj penal završnici i eto, osvojili su 3. mesto, dali su svoj maksimum u toj utakmici i delovalo mi je da mi je baš važno da završi pobedom. Šta god značila ta medalja na kraju oko vrata i da budu deo ceremonije i tako dalje. Delovalo mi je da baš žele da se onako pozdrave na kraju i da kažu ovo je bilo dobra sezona. Vrlo jasno i imali su stvarno dobru sezonu i eto, ispali su od ekipe Proreka koja je najviše do ovog Final Foura pokazala. I ja sam imala priliku ponovno da razgovaram sa obojicom trenera pa da čujemo šta su rekli Živko Gocić i Hrvoje Koljanin. Šta je kratko osvrt na ovu utakmicu, ali i na ceo turnir? Mislim, izgubili smo za 3. mesto, nažalost. Nismo uspeli da iskontrolišemo dovoljno emocije, da apsorbujemo sve ono što se desilo u poslednjih 48 sati ili 24 sata. Olimpijakos je definitivno bio bolji u tom segmentu najviše, pošto ne mogu da kažem da je Olimpijakos nešto briljirao, ali definitivno su imali malo više koncentracije u odnosu na moju ekipu. Tako da to bi bilo to, čestitke njima na osvojenom 3. mestu. Što se nas tiče, 3 godine za redom u top 4 u Evropi zaista nije mala stvar. Mislim da se to, pogotovo kod nas u zemlji, vrlo malo govori i da se potenciraju neke druge stvari kada je Novi Beograd u pitanju. Ja ću samo da podsjetim i vas, a i sve druge koji se bave medijima, da u ekipi Novog Beograda igra ove sezone igrali Filip Filipović, Duško Pijatović, Miloš Čuk i Nikola Jakšić i da ne nabrajam ostale reprezentativce naše zemlje. Tako da bilo koje favorizovanje, bilo kog kluba, bilo koje druge zemlje u odnosu na Novi Beograd je
sad malo reći ne stoji, tako da to je to, a onda ćemo ti isti mediji će da traže od reprezentativaca da igraju za našu zemlju, da se bore i tako dalje i da pitaju zašto nema rezultata i svega ostalo. Tako da zapitajte se malo o tome, ne mislim na vas lično, nego uopšte. Što se tiče turnira, teško, nemam šta da kažem, ne mogu da zapanim momcima ništa, naravno da je mogu bolje, mi smo došli da bi bilo bolje, uceli smo sebi u noge sami i... Koliko su vas ta isključenja poremetilo? Pa kako, mislim, prvo nas je poremetilo isključenje u stvari na igranje Jakšića, ne želim da tražim alibi, nikakav alibi, jer u sportu ne pije vodu. Sigurno nas poremetilo, koncepcije igre i sve ostalo baš smo se pripremali, mogli smo da menjamo, a onda i ovo isključenje je pričino sinoć, mislim da definitivno igrač kakav je on to nije zaslužio. Ja sam gledao taj VAR mnogo puta, on je zaista izgledalo kao da je njemu je mnogo izgledala iz vode, ali on definitivno nije imao nameru da udari. Tako da, mislim šta da kažem, teško je sad reći nešto pametno, ali kažem, za mene je ovo najveći utisak. Jer Novi Beograd nije iz Mađarske, ni iz Hrvatske, ni iz Italije. Novi Beograd iz Beograda i iz Srbije. I predstavnik je, nažalost, na moju veliku žalost, je jedini predstavnik u top 4 na svetskim, evropskim i bilo koji drugi predstavnik. A mi tretiramo Novi Beograd i ne govorimo zbog sebe ošto. Govorimo zbog mojih momaka, jer će oni za mesec dana da igraju za reprezentaciju olimpijskog igra. A onda ćemo vidjeti tako čekamo pa zašto je to tako, zašto ne igraju dobro, pa zašto mi smo krivi. Mi navijamo za to rekao protiv Novog Beograda. To bi bilo to, to je moja poruka. Jer mi zaista vam kažem, ne radi se o meni i ne radi se uopšte o tvojim. Znači ja imam svoje ime i prezime i imam iza sebe mnogo toga postignuti. Kao igrač, kao trener malo manje, ali smatram sebe zaista vrhunskim trenerom na vrhunskom nivou. Ja pravim greške sigurno, klubovi prave greške, u odabiru, u svemu ostalo, ali svi smo mi od krvi i mesa, ljudi. Ali ako mi kod sebe nemamo podršku, zbog bilo kog to razloga bilo, političkog, ovog ili onog, onda nemojmo se nadati nekom boljem, nekoj svetloj budućnosti. Rekli ste sami, ambicije su sada već porasle kada je u pitanju, s obzirom na to da ste već nekoliko godina za redom u 4 ekipe u Evropi i 2 puta u finalu, zastavno, šta to znači za ovo leto konkretno i kako su planovi nakon odbora pretpostavljam tako? Pa znate šta, naravno planova ima, ekipa će, kao što je već bilo najavljeno, sigurno biti promenjena, vidjet ćemo u kom obliku. Ambicije ostaju iste ili slične, naravno u zavisnosti od toga kako će se završiti prelazni rok. Znači prelazni rok traje, u stvari treba da počne, trajeće do kraja leta i onda ćemo razgovarati na temu ambicija za sledeću godinu da budemo znali sa čime raspolažemo. Biće sigurno promena, Filip je najavio, videli ste, Filip je završio karijeru na način na koji je stvarno meni jako krivo zbog toga, to je moj prijatelj i veliki igrač, jedan od najboljih svih vremena, ali dobro, ima tu i drugih igrača s kojima treba se razgovara, ima igrača koji mi su čugovori, tako da vidjet ćemo kad se sve bude završilo, šta ćemo moći da kažemo pred sledeću sezonu. Hvala mnogo, srećno. Evo, mislim stvarno da smo danas pružili opet jednu dobru utakmicu, pokazali smo karakter, što je najbitnije, sigurno da nije bilo lako, ne znam da li smo zaslužili nešto više, to ćemo malo poslije analizirati, bilo je stvarno teško vrijeme iza nas, poslije utakmica s Rekon, izgubiš nekakvu priliku za nešto što se borio cijelu godinu.
Danas smo stvarno opet ponavljamo našli tu nekakvu snagu, mislim iz više razloga. Htjeli smo još jedan ponoviti stanje od cijele godine, a uz to smo htjeli na najbolji način zahvaliti Marku Bijaču i gospodinu Martonu Vanošu, oba dvojici gospoda, da se ne krivo izrazim, na ovome što su dali ovome klubu i ovoj momčadi. Ja u ponedjeljak počinjem sa reprezentacijom Hrvatske do 18 godina, tako da za mene odmah nastavlja se posao. Momci su sigurno dobiti svoje odmore, oni su svi reprezentativci mahom, tako da oni ako skupe 7 dana, ja mislim da će biti najveseliji na svijetu. Dakle, naporno let. Da, naporan i pred njima je najvažniji cilj godine, završili su klubsku sezonu, imaju znači olimpijske igre, 3 godine, ovaj put se pripremali za to, malo kraći rok, sigurno imaju svoje snove i želim svu sreću svima, znači mi imamo i Hrvate, i Mađare, i Grke, ja i stvarno srca želim svima da budu u najboljem izdanju tada kad bude potrebno. Da, evo, imali su prilike da malo i sumiraju neke svoje utiske glavne i Živko Gocić i Hrvoje Koljanin i da već razmišljaju pa malo o odmoru, vrlo kratkom odmoru, rekla bih, pa će ovo biti jedno aktivno leto za sve, naročito za igrače. I onda da se posvete svako svojim obavezama reprezentativnim, onda dovođenju novih igrača ili pravljenju tima. Kakav je tvoj utisak, imao si priliku da čuješ izjave? Da. Pa dosta zadovoljniji je bio Hrvoje Koljanin, odnosno Žileta, i ima Žile pravo da se ljuti u ovoj situaciji. Eto, jednostavno, opet obe ekipe su bile u penal završnici, nisu uspjele da se plasiraju u finale i eto, to je moj utisak. Rekao je trener Koljanin i eto, koliko je bilo važno za Marka Bijača da se oprosti na ovakav način ipak od Olimpijakosa. Bitno, trenutno možda i najbolji golman na svetu, da ode iz jednog jako kvalitetnog kluba na najviši mogući način i eto, Marko Bijač nastavlja karijeru u Splitskom Jadranu i eto, vidjet ćemo da li će imati priliku da se u nastavku svoje karijere nađe u ovoj situaciji na Final Fouru. To je jedan od transfera ovog leta za koji smo znali da je ozvaničen je pre našeg dolaska na Maltu, čini mi se. Ali ima i mnogo spekulacija i voljela bih da se na kraju, kad prođemo i finale i sve pozabavimo time, možda ti znaš nešto više nego mi, sigurno sam. Da. Ali ima mnogo toga. I mi smo negde probali tamo sa tim igračima da porazgovaramo, da vidimo šta ih čeka, međutim onako svi drže jezik za zubima dok stvari ne postanu kristalno jasne, što je i razumno, ali mi možemo da nagađamo iz ovog studija, nama nije zabranjeno. Veliko finale. Gledao si ga, jesi? Jesam, naravno. Tada već je Pavle taj prenos odradio sam, znači to da nije bio u Beogradu, radio iz Sarajeva, tako da niste mogli da budete jako interesantno tandem. Finale i jako mi je žao što nisam imao priliku da prenosim sa Pajom to finale. Tako je ispalo na kraju zbog Pavlovih obaveza prema drugom sportu, odnosno prema Formuli 1, ali dobro, verujem da ćete imati priliku još dugo da sarađujete, pa ćete moći da završavate velika takmičenja. Kako ti je finale izgledalo iz jako dobra utakmica, jako kvalitetno izdanje Ferencvaroša, koji je u toj utakmici igrao sa klasičnim centrom i moje mišljenje je da je upravo taj klasični centar koji je igrao doveo do toga da se da dođe do brutalitija. Jer pratio sam par napada unazad, mislim da je Gergo Zalanki bio dosta indisponiran nekim odlukama na centru Ferencvaroša i njegova reakcija je bila dosta ishitrena i dosta apsolutno mislim da je bio brutality i nema sumnje. I eto, mislim da je, ne mogu sad ti kažem kako se zove centar Ferencvaroša, mislim da ima mnogo bitniju ulogu u celoj utakmici nego što su ljudi mogli da vide.
Da, dobro. I bilo je i tu komentara dosta spornih. Neki su videli, neki nisu, neki misle da jeste, neki da. Apsolutno je bilo. Da nije te VAR tehnologije nikada ne bi ne bi bilo dosuđeno taj brutality, međutim, postoje 4. sudija na toj utakmici i apsolutno sa pravom je dosuđen brutality. Da. Ekipa Ferencvaroša, moramo da spomenemo, prvo, nije opala motivacija ni protiv Proreka u finalu, posle onakvog emotivnog pražnjenja nakon polufinala. Drugo, sjajna sezona je iza njih, kompletna, i imali su puno prava da dođu takvi. Samo jedan poraz od 36 utakmica. 41 utakmica odigrana, 40 pobjeda, 1 poraz, 3 trofeja osvojena, učinak 97,5% pobjeda. Za trenera, za Balažanjake. Da. Njegova debitanska sezona kao prvi trener i eto, sklopio je stvarno divnu ekipu. Videlo se da oni između sebe funkcionišu jako dobro, da su jako dobro povezani igrači između sebe i eto, jako mi je drago zbog njih da su uspeli da osvoje. I onako čovjek koji, čini mi se, u tišini je radio sa ekipom, bez mnogo ni eksponiranja, ni stvari koje se dešavale van bazena. Ali kad pogledamo, mislim su oni najviše i pokazali ove sezone, bez obzira što su... Najkonstantniji. Najkonstantniji su bili, da. Da, i došao je na mesto vrlo voljenog prethodnog trenera Ferencvaroša, tako da mu vjerojatno nije bilo ni malo lako da preuzme. Nije mu lako bilo, ali imao je jako dobru ekipu. Jako dobru ekipu. Da, bili su ljuti iz Proreka nakon utakmice, moram da priznam da smo mi videli na pomoćnom bazenu. Da. Žalili su se na mnoge neke odluke i konkretno na tu, na Zalanki nije baš bio fin. Apsolutno je bio brutality, udarac preko vode pesnicom, to je po svim pravilima brutality. Čak i po starim i po novim. Po svakim pravilima. I eto, nemaju, međutim, oni su se vratili i sudije su na kraju im davali neka isključenja sa 2 ili 3 igrača čak i eto, uspeli su se vrate. Međutim, onaj blok Dušana Mandića apsolutno je obeležio ovaj završetak Lige šampiona i eto, još jednom jako mi je drago zbog tog momka da je upravo on bio heroj te pobjede. I pokazao je zašto je jedan od najvećih svih vremena. I ja mislim da treba da budemo ponosni što imamo takvog igrača u svojoj reprezentaciji, da ga iskoristimo maksimalno, jer on je jako dobar momak i jako dobar, najbolji igrač, po meni najbolji igrač trenutno na svetu i eto, ukoliko je bilo ikakve sumnje u Dušana Mandića do sada, mislim da ljudi trebaju da promene svoje mišljenje. Na kraju je MVP završnog turnira, koji nije inače u toj ceremoniji, protokolu ceremonije nije proglašen MVP inače. To je propust bio jedan Lena ili možda čak i organizatora na Malti. Uglavnom nije se dodelilo to priznanje, nego su naknadno objavili na svim svojim platformama. To je onako možda jedna novina, ali dobro, znali smo i bez dodeljivanja pehera da je on najkorisniji igrač turnira. Kompletirao je odličnu sezonu, odličan završni turnir i sad nekako mi to baš deluje kao lep uvod za ono što ga čeka u reprezentaciji ovog leta. Ja se nadam da će nastaviti sa dobrim partijama i da će u reprezentaciji Srbije postići još bolje rezultate. On je definitivno lider naše reprezentacije i mislim da trebamo tako da ga shvatimo. Bez obzira šta je prošao zadnjih 2 godine u svojoj karijeri, on je momak koji je apsolutno za primjer u bazenu i van bazena i eto, jednostavno sve zasluge Mandi za ovo osvojenu Ligu šampiona Ferencvaroša i mislim da bi trebali svoju igru da nadograđujemo na Mandi. Da čujemo šta je rekao i Manda i Sandro Sukno nakon finala. Čestitam prije svega Ferencvarošu, možemo reći zasluženo prvaci Evrope.
Nažalost, sudjelovao sam u najružnijoj utakmici ikada u waterpolu, eto, 25 godina se bavim intenzivno waterpolo, mi smo došli na zadnju utakmicu sezone, jer trebala biti najbolja utakmica, ovo je bilo dno dna. Ali ništa to ne umanjuje uspjeh Ferencvaroša, čestitam. Evo, čestitke je ovako zvanično, ajde prvo malo u utakmici pa onda o emocijama. Ovu noću da pamtim cijelog života, sigurno. Mislim da smo dobro ušli u meč. Počeli su sa 2 igrača, više mi smo se branili s igračem manje i nekako mislim da smo, kako je utakmica odmicala, nametali naš neki ritam i bili smo u vojstvu non stop, a jednostavno to nam je i bio cilj od početka da pokušamo da jedan klub, kao što je prvo rekao, da ih stavimo u jedan nepovoljan položaj, a to je da oni moraju malo da jure, a ne da oni stalno povedu 1-2, 3-0 i onda idu do kraja utakmice i održavaju tu prednost. To su vrlo iskusni igrači, veliki šampioni, osvojili su 3 zaredom protekle. Vrlo ih poštujem, svaka im čast, nevjerovatna su ekipa, bilo izuzetno teško večeras, mislim da su 2 najbolje ekipe bile u finalu i ovu godinu cijelu ću pamtiti sigurno i nema šta, ispisali smo istoriju, nevjerovatan uspjeh za sve. Predivno, stvarno nevjerojatno koliko navijača je došlo i imali smo s kim, kako da kažem, da prostimo s navijačima, bodili su nas cijelu utakmicu, nevjerovatno. Kad se već kod navijača, oni su vrlo specifični kada je reč o vaterpolu i Ferencvarošu i svuda vas prate i svuda prave dobru atmosferu i u Beogradu smo imali priliku da ih vidimo. Svuda, on ima jedna grupa ljudi, stotinjak njih koji uvijek prati svuda, idu. Kažem, eto, žao mi je što moja porodica nije sa mnom ovdje na Malti večeras, ali oni su itekako srećni i čekaju i radosni, tako da proslavit s njima kad se vratim. To mi je, da kažem, jedina žal, ali s druge strane imamo malo dijete, nije baš lako ni putovati, tako da sve je to opravdano. Presrećan sam, stvarno, ne znam, čestitam ekipi, čestitam treneru, čestitam stručnom štabu, ponavljam svima u klubu. Ovaj klub ovo zaslužuje, kad se ovako postave stvari, to mora da bude uspjeh. Da li, kako da vam kažem, igrali smo finale sa Prorekom, rasterećeni skroz, njima je bio pritisak, nametnuli smo naš ritam. Ne znam. Deluje da ti čitave sezone stvarno tamo prije okruženje i da si se potpuno... Jeste, svi se truje da ti bude lijepo, prosto ti onda vraćaš i nema tu, to je recipročno, oni daju tebi, ti daješ njima i to je tako uz jedno veliko međusobno poštovanje prema svima i to je jednostavno nevjerovatno. Ja sam presrećan što sam u Ferencvarošu i nadam se da ćemo, imat ćemo sljedeće godine, čini mi se, još jači tim, tako da napadamo i sljedeće godine Evropu. Verujem da je sad mnogo rano da se priča o tome, hoćeš li imati uopšte vreme za odmor? Imat ćemo kratku pauzu i onda počinju reprezentativne pripreme, naravno za olimpijske igre. Pariz, ne treba puno govoriti, ako ćemo sad... Od Tokija nismo uzeli medalju, možda će baš Pariz da nam se posreće, mislim da ja se stvarno nadam, vjerujem da će svi doći maksimalno motivisani, maksimalno spremni i rasterećeni u jednu ruku, jer treba da igramo vaterpolo, treba da poštujemo jedni druge i da vjerujemo u jedni druge. I ako tako budemo pristupili cijelim pripremama, trenirali vrijedno, trudili se, ostajali duže na treninzima, dolazili prvi na treninzima, moramo razmišljati, mi smo jedna ekipa koja mora mnogo da razmišlja o samoj sebi prije svega, a onda o drugima, jer da bismo mogli da pariramo drugima, moramo prvo mi da se podignemo. A vjerujem da hoćemo, sad prvo mali predah, stvarno 7 dana ne želim uopšte da razmišljam, želim da se resetujem i da dođem na pripreme najspremniji mogući, najmotivisaniji mogući i da dam sve od sebe ovo ljeto da se Srbija okiti jednom medaljom. Ja mislim da bi to bio sjajan uspjeh, a idemo iz utakmice u utakmicu, korak po korak, bukvalno, znate i za olimpijske igre, to je potpuno jedno i drugi univerzum i kako da vam kažem, bilo bi onako malo, ne bi nam priličilo kad bismo razmišljali odmah o nekom zlatu ili o nekom, ne, idemo skromno, idemo da radimo, idemo da napredujemo i da se izdignemo i pripremimo za to četvrtfinale koje nam je bilo boljka posljednje 3 godine. Evo, čuli smo, Dušana kaže da je to četvrtfinale posljednje 2-3 godine najveća boljka na velikim takmičenjima za Srbiju. Jel ti vidiš neku novu energiju u ekipi sa njim na čelu?
Pa ja iskreno vidim i nismo imali sreće u posljednja 2 takmičenja u četvrtfinalu, ali mislim da upravo Dušan Mandić može da nama donese neku prevagu u toj utakmici i ja se iskreno nadam medalji na olimpijadi. Malo smo spomenuli, dotakli smo se toga kroz ovu priču o polufinalima i finalu. Spomenuli smo te prelaske igrača, šta će se stvarno desiti, šta neće. Radnički posljednjih nekoliko dana objavljuje ta pojačanja. Znamo za Petra Jakšića, Radomira Drašovića i još nekoliko imena, čini mi se da je bilo prethodnih dana. Dušana Vasića, Murišića, da. Kako ti deluje njihovo formiranje ekipe, pa ćemo pričati, ima tu još. Recimo u Hrvatskoj je Mladost već pokrenula veliku buru. 10 novih igrača u Mladosti. Delo mi je dosta ozbiljno i eto, Radnički je najozbiljnije shvatio početak prelaznog roka i da na neki način formira svoju ekipu u pravo vreme. Vidjet ćemo Novi Beograd kako će izgledati. Znamo za Alvara Granadosa da nisu uspjeli da ga zadrže i gde će on uopšte otići. Spominje se Proreko kao najveći kandidat. Da, mislim da se još nije to zvanično dogodilo, ali da je jako blizu. Vlahopulosa nisu uspjeli da zadrže. Imaju par novih imena. Soro je ovdje u prošloj epizodi pričao o tome da žele mlađe, nove igrače, da probaju sa njima nešto da urade. Kako ti to izgleda i jel znaš nešto što mi ne znamo? Pa ne znam ništa što vi ne znate, ekipa ne može da se formira na osnovu jedne sezone, ekipa se formira dugi niz godina. Mislim da je Novi Beograd svoju okosnicu tima zadržao i svaka promjena neće donositi neku preveliku razliku u igri. Da. A to što se dešava u Hrvatskoj? U Hrvatskoj, da. Mladost iz Zagreba dovela je 10 novih igrača, koliko ja znam. I eto, mislim da su jako dobar posao odradili i da su konkurenti za titulu u Hrvatskoj. I to je, znate šta, jačanje svoje lige, jačati i svoju reprezentaciju koja je već na dobrom putu i eto, jednostavno jako dobar posao Zagrebačke Mladosti. Da, spomenuli smo Marka Bijača, Splitski Jadran i tu vidjet ćemo Dubrovački Jug. Biće zanimljiva i ta trka kod njih ponovo. Jasno, nema šta, bez jake lige nema jake reprezentacije i to je se pokazalo i godinama nazad. Tako. Kad smo već kod jake ligi i klubova u našoj ligi, Crvena zvezda, ti možeš najbolje da nam kažeš. Još uvijek nemamo jasnu sliku Crvene zvezde u narednoj godini, međutim ne sumnjam da će ostati konkurentna u nastavku i da će Crvena zvezda sklopiti tim za titulu u sljedećoj sezoni. Da završimo priču i ovu epizodu ovim čime je Dušan Mandić završio svoju izjavu, a to je da se okreće reprezentativnim obavezama i to pun motivacije, elana, entuzijazma posle osvojenog trofeja sa klubom. Kakva leta očekuješ, šta očekuješ, šta bi najpre u stvari voleo da vidiš od reprezentacije Srbije, što bi ti ulilo neko poverenje i nadu u njih za neke naredne godine, bez obzira na to što svi želimo da vidimo medalju oko vrata. To, pre svega volio bi da vidim Srbiju u polufinalu. Da preskočimo to četvrtfinal. Ja, apsolutno, nismo imali sreće, ali na olimpijadi branimo zlato i eto, nadam se da ćemo uzeti medalju na predstojećoj olimpijadi, iskreno. Nadam se i to i da ćemo se naravno i tokom olimpijskih igara kada dođe vreme detaljnije baviti svim onim što budemo gledali, pratili. Za sada znamo spisak, znamo da su momci na pripremama i da su se već okrenuli tim obavezama i da su glavama već tamo, pa ćemo vidjeti, želimo im svu sreću i podržavamo ih odavde, pa pratit ćemo sve što se dešava tamo. Apsolutno. Hvala ti mnogo na još jednom gostovanju kod nas. Nadam se da smo sve što je bilo važno rekli, ako sam ja nešto propustila. Jesmo, apsolutno jesmo. Nadam se da ćeš nam biti čest gost, da ćemo se družiti ovog leta. Kad god me pozovete, ja ću doći tu. I da ćeš ti imati vremena da odmoraš tokom leta od waterpola aktivnosti. Da, to sigurno, već sam krenuo sa odmorom.
Hvala još jednom. Vi nas naravno pratite na društvenim mrežama, na Instagramu nam najčešće pišite svoje komentare, sugestije, zapratite nas i na YouTube-u, subscribeujte, kliknite to dugme, analitika nam govori da nas, dosta vas koji nas gledate, zapravo ne pratite, tako da podržite nas i na taj način. Sve epizode koje ste do sada propustili, a želite da ih pogledate ili želite da ponovite, neko od njih čekaju vas na YouTube kanalu Infinity Lighthouse-a i naravno ostanite sa nama i sledeće sedmice bavimo se svim onim što bude aktuelno u svetu vaterpola. Hvala vam i pozdrav!